kako sam ja na čelu kluba 2,5 godine, trudim se da sve bude kako treba, radimo naporno, ja i trener, da ekipa bude na visokom nivou, treniramo, igrači se odazivaju u velikom broju na trenizima, sve ovo proisteklo iz nekog rada. Tako da želja mi je bilo, tog dana nismo ni sanjali da možemo osvojiti prvenstvo, ali želja mi je bila da se bar igrači nađu u finalu Kupa grada, da pokažemo svima da smo jedna ekipa za respekt. Šanse su, kao što je Deša rekao, 50-50. Drago mi je što je ekipa Gnjilan, sa njima sam, imamo izuzetnu saradnju, mladi su ljudi tamo u upravi, imam drugare. Pa u nedelju očekujem dobru utakmicu za početak i očekujem dosta publike. Sad, ko pobedi, bolje će da pobedi sigurno.